dozvolivši brodu da pobegne. Izbjegao je užasnu tragediju i spasao mnoge nevidne živote. Ne slažem se, gospodine Fogg, ali razgovarat ćemo uz večeru. Imam neodložnog posla. Izvinite me. Zašto ste me uznemirili, naredniče? Pa reč je o uljezu koga smo primili. Ne treba mu verovati. Mislite na Willija Fogga? Čitavo jutro dosađuje i zahteva da odmah govori sa vama. Zašto naredniku treba toliko vremena da ugovori susret sa kapetanom Nemom? Moram da mu objasnim da ne znam kako su se zlatne poluge našle kod mene, jer ja nisam lopov. Jasno da je zlatne poluge neko podmetnuo, ali ko bi to učinio? Još ne mogu da kažem, ali sumnjam. O, Vili, moraš da kažeš kapetanu Nemu. A ne, draga moja. Kada otkrijem ko to želi da me obruka, otići ću kod kapetana Nema sa dokazima. Ko je? Kapetan će vas sada primiti, gospodine Willy Fogg. Gospodin Fogg, kapetane. Gospodin Fogg, molim vas sedite, idite naredniče. Želeli ste da razgovarate sa mnom? Jesam. Stvar je delikatna, ali sam uveren da ćemo je rešiti. Šta god Willy Fogg kaže, ja ću okrenuti to u svoju korist. Hoću da pogledate šta sam našao u svom koferu. Zlatne poluge koje vama pripadaju. To je moje zlato. Šta će ono u vašem koferu? Ne znam kako su tamo dospele, ali otkriću i predati vam krivca, kapetane. Ne brinite se. Bez traga. Zahvaljujem na iskrenosti, gospodine Fogg. Da li biste volili da prošetamo morskim dnom, gospodine Fogg? Pa zvuči fantastično. A sigurno bi i profesor i princeza volili da pođu. Svakako, šetnja će im prijati. Postarat ću se da ti šetnja bude nezaboravna, jer će ti biti posljednja. Dok su se pripremali za podvodnu šetnju, niko nije znao kakve opasnosti očekaju. Ni Monsieur Fogg nije slutio da zli narednik Pat namerava da ga ubije. Oprema je urađena po mojim nacrtima. Hoće li vam odelo odgovarati, princezo? Sigurno. Hvala vam, kapetane Nemo. Napunite boce kiselnikom, naredniče. Šetnja će biti duža. Moramo imati dovoljno vazduha. Uzgred, naredniče, imamo izdajnika na brodu. Gospodin Fogg nije ukrao zlato. Postarat ću se da ti ovo, Fogg, bude posljednja šetnja. Pogledajte, divan crveni koral može se naći samo na ovom delu okeana. Kako neobična riba. Ništa slično nikad nisam video. Fantastično. Princezo? O, ne može da me čuje, daleko je. Ne mogu da ti... Kako vidite, ove životne oblike mnogi ne mogu ni da zamisle. Vidim da Willy Fogg slabo obraća pažnju na podvodni svet. Šteta. Ne mogu. Dišem. Gde je gospodin Fogg? O ne! Bez panike! Zašto kapetan Nemo ide ka Viliju? Izgleda da je moj suprug u nevolji, profesore. Šta da radimo? Kapetan
Nemo mu je pritekao u pomoć, bit će dobro. Kapetan Nemo će mi upropastiti plan. Spasit će Foga. Šta vam je, gospodine Fog? Vaša rezervna boca s kisonikom je prazna. Fog, je li vam dobro, prijatelju? Jeste. Mnogo bolje, hvala. Hoćemo da nastavimo šetnju? Ne, skoro smo potrošili sav vazduh. Jedva imamo vremena da se vratimo na Nautilus. Potopite komoru, Olivere. Gospodin Fog i narednik Pat još nisu ušli. Razumem. O, ne mogu da verujem. Vili je u velikoj opasnosti. Šta se desilo? Onaj gad je potegao nož na gospodina Foga. Učinite nešto, kapetane, pomozite mom suprugu. Taj podli Nitkov ubit će Foga. Samo da ga se ja dočepam, zgnječit ću ga. Njega ću da neko zgnječim. Brzo, Olivere, isušite komoru, to je jedina šansa. Odmah. Požurite. Ne brinite, uradit ćemo sve što možemo. Taj zlikovac će biti kažnjen, a vaš muž spasen. Beži! O, moj suprug ostaje bez vazduha. Ne brinite, na svoje mjesta moramo da otvorimo kapak. Požurite! Brzo. Evo. Nadam se da smo stigli na vreme. Gospodine Fog, jeste li dobro? Izvinjavam se zbog ovog kukavičkog napada. Imao sam mnogo uzbudljivih šetnji, kapetane Nemo, ali ni jedna nije imala ovako dramatičan kraj. O, Vili, dragi, jesi li dobro? Savršeno, draga moja. Samo sam malo zadihan, ništa više. Ništa, sve je u redu. Bravo, gospodine Fog! Vi ste uhapšeni. Optuženi ste za krađu i pokušaj ubistva i sudit će vam se prema pomorskom zakonu. Vodite Nitkova u potpalublje i zaključajte ga do daljeg. Je sad vreme da duvam svesice, jel? Kad god poželiš se mi. Ajde se, vreme da isecemo tortu i da mi voda na usta. Bravo, Sam, sve si ih ugasio odjednom, bravo. Srećan ti dođe dan se mi. Torta je tako lepa, šteta je da se iseče. Pozori, Sam, krce mi creva kao luda. Slasno. Morska trava, slasno. Please, Willie Fogg and with his friends, he'll be off to new adventures you will see. Off to the center of the earth or the bottom of the sea, so come with me. To the center of the earth, where life is started first, so many things for us to learn. Solve the major mysteries that lie so deep within our precious world. On the bottom of the sea, we're down so many leagues, just to find the proof we need. And the center of the earth, the center of the earth. Travel is what we like to do, our adventures old and new, they keep us strong. Why don't you help us in our trails, we'll discover many trails, so come along. We got Don and Tico too. Žao mi je što prekidam zabavu. Samo da vas obavestim
da smo promenili kurs ka južnom polu. Nastavite slavlje. Tu si, kapetana, nema, red je da se posluzi torta stakaze, Kako smo se približavali južnom polu, led je bio sve deblji. Konačno je kapetan Nemo pozvao profesora Aronnaxa i Monsieur Fogga. Ništa mi se ovo ne dopada, kapetane. Ne samo da smo zarobljeni ispod debelog leda, već i zidovi oko nas kao da su sve bliži. Slažem se, gospodine Fogg, ali moramo da nastavimo ka južnom polu. Imamo vazduha za samo nekoliko sati. Razumete li? Zar smo toliko blizu južnom polu? Veoma smo blizu, ali moram da priznam da ovuda još nisam plovio. Sumnjam da će nam ovaj ledeni zid dozvoliti da izađemo na površinu. Oslonite se na Nautilus. Uspeće. Govori kapetan. Neka se posada odmah pripremi za izranjanje. Razumem. Nautilus je jedinstven, gospodo. Probiće led i izronit ćemo bez poteškoća. Vidjet ćete. Nadam se da ste u pravu, kapetane, ali ako niste, može se desiti da ostanemo bez vazduha. Ne vredi, led je suviše debeo. Sumnjam da će Nautilus moći da ga probije. Govori kapetan, uključite motore na 8. stepen. Razumem, kapetane, 8. stepen. Govori kapetan, povećajte snagu na 9. stepen. Razumem. Punom snagom 10. stepen. Razumem, kapetane, jao. Ne možemo da izronimo, u klopci smo. Koliko nam je vazduha ostalo, kapetane? Prema indikatoru, još samo za 3 sata. Ne izgleda dobro. Samo za 3 sata? Pa što da radimo? Mora postojati izlaz. Samo mirno, mirno. U redu, pokušat ćemo ponovo. Punom snagom, motori na 10. stepen. Razumem, motori na 10. stepen. Nema svrhe. Zarobljeni smo. Nećemo probiti led. Možda ste u pravu, profesor, ali ne smemo se predati. Momenat. Mislim da imam ideju, gospodo. Šta imate na umu, Fogg? Da, recite nam. Prvo moramo da obučemo ronilačka odela. Onda ćemo izaći iz Nautilusa i lomiti led pijucima i vrelom vodom pod pritiskom. Siguran sam da ćemo brzo se probiti. Moramo da požurimo. Vazduh je pri kraju. Ne brinite, neće mene činovska kocka leda spriječiti da izađemo odavde. Bravo, Nede. Šta je, ljudi, brže, brže, ajde. Moraju uspjeti, moraju! Vazduha jedva da je malo preostalo. Ne brinite, uverena sam da hoće. Apsolutno verujem u zamisao gospodina Fogga i posadu Nautilusa. Još samo malo, ljudi, ne stajte! Gotovo! Sada se povucite. Nautilus će pokušati da izroni. Vazduha imaju samo za još 3 minuta. Bolje da bežimo odavde. Ajde. Budite pripravni na svim palubama. Pokušat ćemo još jednom. Spremite se za izranjanje.
Vreme nam ističe. Vazduha imamo još samo za 1 minut. Ali gledajte, led počinje da puca. Možda ćemo uspeti. Imate pravo? Led počinje da puca? Da, spaseni smo. Nadajmo se da će pozoriti, prijelo bi mi da udahnem svež vazduh. Poslednji sloj leda popušta. Uskoro ćemo biti slobodni. Spaseni smo. Ura! Uspeli smo. Spaseni smo. Ovo je čudo. Prosto ne mogu da verujem. Razumem, profesore, lepo je napuniti pluća čistim vazduhom. Izvukli smo se u posljednji čas, prijatelji moji. Uskoro smo zaplovili sa južnoga pola. Put nas je vodio još dalje u neistražene dubine, gde nove opasnosti nikad nisu daleko. Uskoro smo otkrili da je more dom brojnih mračnih i zlih bića. Voleo bih da sam kod kuće u Londonu. Držite se. Romi. Jesi li dobro, draga? Jesam, ali nešto se događa. Šta se dešava, kapetane? Neće da mrdne. Ne vredi. Kapitane, izgleda da je propeler zapeo. Nešto ga je blokiralo, neće da mrdne. Kako to misliš neće da mrdne? Oslobodite ga! Punom snagom! Motori punom parom. Ne vredi, kapitane. Propeler je zaglavljen, kao da ga je nešto obavilo. Ja ne mogu da ga pokrenem. Šta? Pogledajte, kapitane. Šta je to, Vili? Šta god da je, kreće se. Kao da je živo, bogati. Pogledajte, počinje da pokriva prozore na trupu. Opkoljeni smo. Bojim se, Vili, šta je to? Tamo pokriva celu podmornicu. Izgleda da si u pravu. Veoma brzo se širi, a mi još uvek ne znamo šta je to. Ali ne brini, neće nas savladati. Pobedit ćemo je. Je li tako, kapetane? Svakako, gospodine Fogg. Nešto nas je ščepalo i vuče nas. Moramo da bežimo, da izronimo. Ja preuzimam, Olivere. Pomerite se. Razumem. Govori kapetan, izranjajte s mesta. O, mon dieu! Kada nije bilo dovoljno što smo taoci na podmornici, sada nam džinovska hobotnica nije davala da izronimo. To čudovište onesposobilo je propeler, a snažni motori Nautilusa uspeli su da ga oslobode. Ali na naš užas, zver nas je pratila u nameri da nas sve pobije. Moglo je da nas spase samo brzo delovanje? Gospodo, uspeli smo da izronimo. Sada je vreme za akciju. Jesmo li spremni? Još kako, kapetane Nemo. Sad da vidimo koliko su opasna ta morska čudovišta. Nadajmo se da nisu žilavije od nas. Bez brige, brzo ćemo ih sve savladati. Jeste li spremni, gospodo? Tad ću otvoriti kapak. Kucnuje čas, kapetane. Idemo. A, tu ste svi. I otvorili ste vrata. Evo, baš mi treba malo čistog vazduha, baš. Čekaj, gdje ćeš ti? Siđi dole, Tiko. Stani, mališe.
bolje ne izlazi sam napolje, razumeš? Samo ću malo da izađem napolje, temu strka. Čuvaj se, Tiko. Čega da se čuvam? Svez vazduh ne može da skodi, profesore. Šta se dešava? Odakle se ovo stvorilo? Ne stiskaj me! Pusti me dole, gospodine Fogg, naterajte ovo čudo da me pusti! jednog Tika! Moramo brzo nešto da preduzmemo da oslobodimo Tika, brzo! Najbolje da se držimo prvobitnog plana. Nas dvojica ćemo napasti čudovište, druge nema. Dobro, idemo. Neće nas čudovište savladati. Srećno, gospodo. Čuvajte se, džinovska hobotnica ima snagu 100 ljudi. U pomoć! Spusti me! Vidi ga, kapetane! Da, vidim ga. Pomozite da ga spustimo dole. Pomozite mi, pomozite! Pomoć! Svu pomoć! Ne, moja sekira! Ispala mi je! Kad bih mogao da dohvatim! Pomozite mi, Lande! Uhvatila me je! Pomozite mi! Pusti ga! Puštaj! Ostavi ga kad ti kažem! Pusti ga! U pomoć!